I evo ga, konačno mi je došao i ovaj 168. broj Zago redovnog izdanja, kraj ove užasne epizode o povratku Markusa i Thundermana. Dakle, naravno, strip je uradio Moreno Buratini, a za crtež se pobrinuo braće Esposito, a naslovnu stranu je uradio, naravno, Alessandro Piccinelli, i ona je ona, njegova klasična naslovnica, tako da je ona svakako i najbolji deo ovog stripa. Dakle, ova priča Ludilo čoveka Munje se završava na malo više od polovine stripa, koliko ja znam na 57. stranici. Dakle, kao što vidite, na 56. stranici se završava epizoda o Thundermanu, a ovde kreće sledeća epizoda Ashtonville, a za mesec dana nas čeka epizoda Osvetnici. Dakle, vidi se da Buratini nije imao apsolutno nikakvu inspiraciju za samu ovu celokupnu epizodu. Vidi se da je uradio ovu epizodu čisto da bi vratio Thundermana i Markusa, a ne zbog nekog kvaliteta. Dakle, i ovaj kraj stripa je jako, jako zbrzan i da ne može zbrzaniji biti. Kao što znate iz prethodne epizode, znači ona glupost kada je čovek Munja dodirnuo ponovo svoju užarenu stenu, on se pretvorio u nekog ogromnog monstruma sa nekim plikovima, znači strašno. Znači kako je to sve Buratini uradio, a svakako rasplet je takođe užasan. Znači vidi se da apsolutno nikakvu inspiraciju nije imao. Znači bit će malo ova epizoda sa spoilerima. Znači brešio se i Markusa i Thundermana tako što se pola planine samo srušilo na njih i oni su ostali živi i sahranjeni. Znači apsolutno užasna epizoda. Znači, glavni problem ove epizode jeste taj užasan rasplet i jako velika zbrzanost. Samo dve, tri strane sa tučom ove dvojice sa Zagorom, tako da apsolutno nemam nikakav komentar. Završetak ove epizode Ludilo čoveku Munje od mene dobija ocenu čistu jedinicu i svakako zaključak je definitivno da cela ova epizoda o Thundermanu i Markusu definitivno ne vredi kupiti. Sledeću priču je uradio Antonio Cemberletti u saradnji sa crtačem Mangiantinijem. Ova polovina priče se zove znači Ashtonville. Ovu polovinu stripa za sada neću ocenjivati, već ću samo reći neke moje prvobitne utiske. Iskreno, iz ovog malog dela stripa se vidi da se Cemberletti opet bavi jednom toliko izlizanom temom u Zagoru da je to strašno. Znači, toliko puta smo videli jedan ovakav tip epizode da je to, ono, to će usloviti veliku predvidljivost po mom mišljenju. Opet, ne mora da znači da će se to nužno desiti. Ovo je samo su neki moji prvobitni, kao što rekao, utisci. Plus samo pokretanje radnje Cemberletija, ja mislim, užasno, nije imao nikakvu inspiraciju za ulazak, pa je samo nalupetao nešto da zagori čiko, da bi se sakrili od pljuska, ušli u neku pećinu da su našli neki leš i priča počinje tako što Zagori Čiko odlaze u Ashtonville da bi tražili ko je u stvari ubio tog čoveka u nekoj random pećini u kojoj su znači upali. Znači mislim da je taj početak zaista katastrofa i kao što rekoh, dosta izlizana tema plus crtež Mangiantinija svakako nije dobar, njegov crtež je onaj, on spada u lošije crtače koje rade na Zagoru, tako da za sada ovaj početak priče ne obećavam.